Pozdrav ljudi, evo nas u novom videu u kojem ćemo pokazati novo, u kojem ćemo raditi novu epizodu serijala Prednosti i mane. I ovo je očekivana epizoda koja će se naći na listi, znači Prednosti i mane Zagor knjiga. Pred nam je 28. Zagor knjiga Moj prijatelj Jimmy Gitara, epizode Puerto Juarez i Tragička rana, svakako i tako dalje. Ovu knjigu sam recenzirao, tako da možete pogledati tu recenziju, a razlog zašto sam baš ovu knjigu stavio ću vam reći na kraju videa. Pa ajmo prvo da krenemo od nekih vrlina. Pa recimo jedna velika vrlina jeste kvalitet izdanja i papira. Znači, svakako izdanje je prelepo. Tu ćemo u ovo spada i izgled. Tako da izdanje je zaista prelepo, ukoričeno i visoko kvalitetno. Iako je, kao što vidite, veoma debelo, u ovoj knjizi ima 1, 2, 3, da, 5 priča. Ali opet, sva izdanja Zagor knjiga su prelepa, je možda i čak najlepše izdanje u Vesnom četvrtku. I kad otvorite imate ovu jako lepu sliku, malo ćemo prelistati. Evo koga zanimaju ove osnovni podaci. Prva priča je Kapetan Zmija. Neće biti spoilera, to moram da objasnim, samo ću neki slajd da vam pokažem što se tiče kvaliteta. Kao što vidite, između priča obojene naslovne, jako lepi Ferijevi crteži. Tako da je sve visoko kvalitetno. Znate da u Dylan Do knjigama ove naslovne strane pred epizodu nisu obojene i to sam stavio kao veliku manu, što i jeste. Vidite kako zagorimo ovo veoma lepo. I pre svega papir. Papir je veoma debeo, kvalitetan. Neće vam se sigurno nešto pocepati. Mnogo je drugačiji papir nego u redovnim izdanjima. Tako da, desetka za kvalitet i lepotu izdanja. Sad to kako za koga, ali kao za Dylan Do knjige stavit ću i naslovne strane kao prednost. Za Dylan Do knjigama sam stavio da je crto Roy, a meni je on među najboljim crtačima. Tako i ovde Mauro Laurenti, među najboljim crtačima Zagora. I svaku Zagor knjigu crta, naslovne crta Mauro Laurenti. Znači, zaista su prelepe. Najlepše naslovno Vesnom četvrtku. Mislim, dobro, da, sad to kako za koga, ali svakako ja sam to usvrsto u prednost. Preći ćemo na jednu ogromnu manu. Naravno, to je očekivana cena. Znači, cena Zagor knjiga je svakako prevelika. I pri kraju videa ćemo pričati da li vredi kupovati ili ne. Sad ćemo malo oko cene. Znači, što se tiče Zagor knjiga, cene veoma variraju u zavisnosti od debljine. Naprimjer, moj prijatelj, baš ova knjiga je veoma debela, znači ima 5 priča. Dobro, ja sam je uzeo na popustu, ali inače bi koštala sigurno oko 3000, pa tako, možda i više, ali sumnjam, ja mislim oko 3000, što je zaista svakako mnogo, ali opet neke knjige im pada cena čak do 1000 dinara, naprimjer ona Zagor knjiga 5 je baš jeftina. Ali opet većina Zagor knjiga je zaista preskupo i ne vredi tolike pare. Kao što znate, kod Dylan Do knjiga je svaka knjiga identične i debljine i cene, što je po meni svakako bolje u odnosu na Zagor knjige. Znači, cena je 1500, visoka je, ali ne preterano. Znači, ono, okej, cena, ali malo je, za nijansu više, ali Zagorove knjige su zaista preskupe. Na kraju ću reći moje lično mišljenje o knjigama. Sad ćemo malo pričamo, znači, naravno, poređene su hronološki.
Tako da, mislim, sve priče su od prve Zagorove priče. Priče su, znači, u Zagor knjigama generalno veoma kvalitetne. E sad, došli smo do tog dela videa, moje lično mišljenje, da li vredi kupiti ovo ili ne. Pa, po mom mišljenju, definitivno ne vredi kupovati Zagor knjige. Ne želim da budem grub, ali meni je to, nazvat ću ga smeće. Meni su Zagor knjige smeće. Zato što, pre svega, ove nove Zagor knjige, pošto ide hronološki, došao je taj period gde su sve Zagor knjige, u njima se nalaze priče koje možemo naći u Zagor odabranim pričama, kao na primjer ovaj najnoviji Zimska zmija, možete pročitati u Maršu očajnika, Tajan se ne vode nulti čas i tako dalje. Znači, to je, recimo, što se tiče takvih Zagor knjiga, to je velika mana, jer one tek ne vrede ništa. Plus neke knjige, čak šesta i sedma, su oko 10.000 dinara, možda i prelaze tu cenu, znači to je van pameti. Aj, mislim, ne znam, jedino što mi se iskreno sviđa kod ovih Zagor knjiga jeste što su izdanja prelepa i visoko kvalitetna. To je jedina prednost koju bi izdvojio i dobro kad bi upoređivali sa Dylan Dog knjigama da su ove naslovne strane pred početak priče obojene, ali generalno meni ove, znači, Zagor knjige ne vrede kako vi hoćete. Znam da neki ljudi smatraju da veoma vrede, ali eto, ovo je samo moje lično mišljenje, ja vam ne bih preporučio, ali kako vi hoćete. To je to, ljudi, mi se vidimo nekom narednom prilikom. Pozdrav!